Hoću da se zahvalim komandantu kopnene vojske generalu Simoviću i komandantu brigade, druge brigade generalu Kuzmanoviću na tome što su zaista uložili ogromne napore da naša druga brigada bude dobro obučena, da ovi ljudi imaju dobre podstreke i da naravno svakodnevnim treningom i vežbom dobijemo iskusne starešine, iskusne vojnike koji upravljaju složenim borbenim sistemima i naravno svim onom čime kopnena vojska i druga brigada raspolažu. Imali smo priliku danas da vidimo ovde jednu taktičko pokaznu vežbu u kojem se vod minobacača razmešta i pomaže u sadejstvu našim jedinicama i pokazuje koliko su ljudi u svakom trenutku spremni i da u složenim uslovima deluju i da naravno razumeju šta je njihov posao, ali da pre svega imaju u vidu da je njihova ključna uloga u zaštiti svoje otadžbine u tome da uvek budu stepen ispred svih, da budu korak ispred svih i da brane Srbiju od svega što može da joj preti. Naša vojska jeste stub bezbednosti naše zemlje, naša vojska jeste ključni deo osnovi zaštite naše države i jeste neodvojivi deo od svog naroda. Zato nam je važno da imamo svakodnevno poboljšanje standarda ovih vojnika. Razgovarao sam i s njima i naravno video šta je to što možemo da učinimo pored velikog povećanja plata koji će imati i u ovoj godini, ali naravno da želimo da modernizujemo našu vojsku, želimo da nastavimo ulaganje u njenu mehanizaciju, u povećanje transportnih kapaciteta i za sve ono što je potrebno da bi oni osetili koliko je njihova država uz njih, koliko ceni njihov težak posao i koliko želimo naravno da pokažemo da je ona ključni faktor odvraćanja u čitavom, da kažem, našem sistemu odbrane i da građani Srbije mogu da računaju da kad imaju jaku vojsku, da će i Srbija biti jaka.